Dobro jutro Majo i dobro jutro našim dragim gledaocima. Kao što vidite, evo nas u samom centru grada na Trgu Kralja Milana. Jako mi je drago da imam priliku da vidim da makar ovog jutra ulice nisu mokre, što nažalost, kako meteorolozi kažu, ne znači da će tako i ostati. Ako ništa drugo, hajde da bar uživam u ovom cvrkutu ptica. Meteorolozi su pak za danas najavili da će biti umereno do potpuno oblačno sa kišom. I eto, opet nećemo moći da uživamo tako što ćemo otići na bazen ili već ko šta voli da radi kad je sunčano vreme. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 14 do 20 stepeni, a maksimalna dnevna od 24 do 30 stepeni. Vidimo se kroz sat vremena.